Dobra vest, gospodine Jovanoviću, došla nam je iz Beograda juče, kada smo zvanično dobili, odnosno izabrani poslovnog predloga da budemo domaćini velike olimpijade 11. po redu za učenike osnovnih i srednjih škola, koja će biti održana 2020. godine u našem gradu. Verujem da smo jako polaskovani time što je upravo naš grad izabran za domaćina. Pa jeste, evo, mi smo konkurisali za tu organizaciju negde u martu prošle godine i evo koliko maltene godinu dana je trebalo da se to sve dođe na svoje mesto. I na jučerašnjoj sednici Saveza za školski sport Srbije doneta je zvanična odluka da je Pirot domaćin olimpijskih školskih sportskih igara za 2020. godinu. Ovo je, kao što sam rekao, veliko priznanje, ali sada je jedna velika obaveza da se spremimo i zaista, kao i do sada, budemo dobri domaćini. Posjedujemo odgovarajuću sportsku infrastrukturu, ali još mnogo toga treba uraditi. Pa jeste, to je glavna stvar da jedan grad ima objekte na kojima će moći da se odigravaju sva takmičenja. Tu moram da napomenem da smo mi računali i računamo, normalno ja sam razgovarao sa ljudima iz Dimitrovgrada i Bele Palanke i te dve hale u Dimitrovgradu i u Beloj Palanci. Tako da će deo, najverovatniji rukomet biti u Beloj Palanci i u Dimitrovgradu. Trebamo sad svi da se okrenemo ka 2020. godini i da se trudimo da budemo kao i uvek dobri domaćini i da na opšte zadovoljstvo svih učesnika tih olimpijskih igara budemo na visini zadatka. Vi ste ranije isticali, a to su govorili i opštinski čelnici, da nas očekuje izgradnja atletske staze, jako važna stvar, ali i izgradnja još jedne sale, sportske sale, da ne kažem hale, u osnovnoj školi Dušan Radović. Da, to je juče na jučerašnjem sastanku gde je doneta odluka, izneo gospodin Vladan Vasić, da ćemo negde 2017. napraviti fizikulturnu salu kod osnovne škole Dušan Radović za odbojku i košarku. Tako da je to još jedan objekat na kome će biti neki od sportova i da ćemo najverovatnije uspeti da do 2020. napravimo atletsku stazu na gradskom stadionu i veštački teren za veliki fudbal na kome mogu da se odigravaju takmičenja u malom fudbalu. Teren se podeli na tri terena i tu su svi na jednom mestu. I to je još jedan plus za naš grad. Odmah posle sastanka u Beogradu vi ste izjavili da počinjete sa radom još od danas. Šta sve to znači sada? Verujem, saradnja sa Savezom Srbije, sa svim relevantnim organizacijama ovde u gradu, ali i na nivou Republike, kako bi se ova zaista velika manifestacija na najbolji način organizovala? Pa to je zaista veoma, veoma velika organizacija. 11 sportova je stalno na programu Saveza za školski sport Srbije, dva sporta su takođe stalno, da kažem, praktično 13. Mi imamo mogućnost da još neki sport dodamo do 2020. godine i u svakom od tih sportova imamo 4 kategorije učesnika, to su dečaci i devojčice, odnosno učenici i učenice osnovnih škola i učenici i učenice srednjih škola. Za sva ta takmičenja potrebni su sudije, lekari, redarska služba, obezbeđenje i sve ono što je potrebno i za jedan bilo koji meč u košarci, rukometu, odbojci. I onaj ko se bavi time i ko zna da je veoma teško organizovati samo jednu utakmicu, kada na jednom mestu, odnosno u jednom gradu, imate u 11, odnosno u 13 sportova takmičenja, plus su u 4 kategorije, negde desetak dana će u Pirotu boraviti oko 7000 učesnika koji će se direktno takmičiti i oko 1500 njihovih pratioca, sudija, zapisničara, lekara, redara. Mi ćemo veliki broj tih pomoćnih službi, ne veliki, nego sve pomoćne službe imati iz našeg grada. Imamo lekare, imamo tu ljude za obezbeđenje, ali u svako
na svakom objektu gdje ima bilo kakvo takmičenje, moramo da imamo sve ono što je potrebno i za jedan, da kažemo, odbojkaški meč. Dugo ste u školskom sportu, godinama ste jako dobro organizovali školska takmičenja, tako da verujem da neće biti jako teško ni da se ovo organizuje, iako je daleko većeg ranga. A verujem da će nam veliku pomoć i iskustvu pružiti i olimpijadu u Vranju. Pa kako da ne, ja sam učesnik, da ne pričam koliko tih olimpijskih igara na svake četvrte godine kada su ove, da tako kažem, velike olimpijske igre na svetskom nivou. Mi u Savezu za školski sport Srbije organizujemo i olimpijske igre učenika Srbije. Tako da sam prošao puno tih organizacija kao učesnik u samoj organizaciji. Ja lično mislim da ćemo mi sve to obaviti na opšte zadovoljstvo svih i da ćemo biti ne dobri, nego odlični domaćini.